U akciji pojačane kontrole saobraćaja prošle nedelje zabeleženo oko 30.000 saobraćajnih prekršaja, a od toga je čak 22.500 vozača prekoračilo dozvoljenu brzinu kretanja, a oko 700 njih je vozilo pod dejstvom alkohola, izjavio je danas major Uprave saobraćajne policije u Beogradu Vladimir Vida. Vida je za Tanjug rekao da je pojačana kontrola saobraćaja pre svega bila usmerena na otkrivanje prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, kao i da je merena brzina na većem broju lokacija u zonama pešačkih prelaza, gde je otkriveno da je 2400 vozača vozilo brže nego što je dozvoljeno. Jedna od karakteristika akcije je bila da je određen broj lokacija na kojima je merena brzina bila u zonama pešačkih prelaza, jer imamo nažalost podatak da je 18 pešaka tokom prethodne godine poginulo baš na pešačkim prelazima gde bi trebalo da budu najbezbedniji. Za 7 dana trajanja akcije čak 2400 vozača je otkriveno da su prekoračili brzinu u zonama pešačkih prelaza, što zaista ne bi smelo da se događa. On ukazuje da se takva akcija ne sprovodi prvi put, te da su u poređenju sa prethodnom godinom podaci o broju saobraćajnih prekršaja slični i da se nije povećala disciplina vozača u saobraćaju. Uporedo sa kontrolom prekoračenja brzine kretanja, svih 35.000 vozača je testirano na alkotest, a prema rečima Vida, kod oko 700 je otkriveno prisustvo alkohola i oni su bili isključeni iz saobraćaja. Mi sve činimo da iz saobraćaja isključimo vozače koji su pod dejstvom alkohola pre nego što izazovu saobraćajnu nezgodu. Imam podatke da je za prva dva meseca otkriveno 8.500 vozača, naravno isključeno iz saobraćaja koji su bili pod dejstvom alkohola, oko 1.500 njih je zadržan u stanicama policije jer su upravljali vozilom sa preko 1,20 promile. To je negde za čak trećinu veći broj u odnosu na isti period prethodne godine. Kažem, mi jesmo zaista intenzivirali kontrole, bezbedno saobraćaja na prvom mestu, ali je ovaj podatak i ovaj broj zaista poražavajući. On je naveo da će saobraćajna policija nastaviti da sprovodi slične akcije i najavio da će se od ponedeljka sprovesti akcija pojačane kontrole korišćenja bezbednosnog pojasa i sedišta za decu. Dodao je da će pored kontrole upotrebe bezbednosnog pojasa saobraćajni policajci veću pažnju posvetiti da li se deca prevoze na bezbedan način. Od ponedeljka pa narednih 7 dana biće sprovedena akcija pojačane kontrole, ovaj put usmerena na pojas i na korišćenje bezbednosnih sedišta za decu. Opet u organizaciji Roadpala opet će se sprovoditi tokom u širom Evrope, znači u celoj Evropi. Svi naši policijski službenici će se nalaziti na terenu. Kažem, kontrolisat ćemo pojas, ali ono što ćemo zaista obratiti pažnju je da li se deca prevoze na bezbedan način. Prošle godine troje dece je poginulo u svojstvu putnika i nijedno nije bilo propisno prevoženo u vozilu. Vida apelovao na sve vozače da radi svoje, ali i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju poštuju propise kako bi izbegli moguće posljedice. Poštujte sebe, pre svega ograničenje brzine kretanja, koristite sigurnosni pojas, bilo da sedite napred, bilo da sedite nazad. Kažem opet, podaci Agencije za bezbednost saobraćaja da tek svako peto lice koristi pojas na zadnjem sedištu, što zaista ne bi trebalo da se dešava. Trebalo bi naravno da je taj broj znatno veći. Mi iz godine u godinu imamo i veći broj alkoholisanih vozača na putevima. Ono što je sve veći problem su vozači koji su pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i taj broj se značajno povećava iz godine u godinu. Akcija pojačane kontrole saobraćaja istovremeno je sprovedena u 30 evropskih zemalja koje su članice Roadpol mreže saobraćajnih policija Evrope.